ćeš li bati? Dođi da me biješ. Tu kao to učitelj, pa ne pomaže. Sad će vašeg učitelja da uhvate i onda... Ode glava. Ko će da ga uhvati? Maksim. Hajde da ga ne uhvati. Kao što vam ni strica nije uhvatio. Kopile, kopile, kopile! Kopile, kopile! Kod koga služiš? Mačića, trgovca, dole u varoši. Znaš li ko sam ja? Znam, Šumski Maksim. Kako se ti zoveš? Ja, Maksim. Znaš li da ima i drugih Šumski? Znam. Jesi li video koga od njih? Nisam. To su preobučeni Rusi, Turci, komunisti. Drhte kad me vide. Sve njihove kuće u selu drhte, i ljudi, i žene drhte. Psi, Marva. Kažu, ide Maksim. Ali to više nije onaj Maksim iz Hrastove šume. Do sad ne kažu Kozin sin. Sad je Maksim Bog. Jeste li uhvatili učitelj? Nismo, ali neće ni on dugo. Ako si nešto, onda vredi da živiš. Maksim je na sastanak štaba. Maksim na nadležnost. A žene i devojke, Maksime, hoćeš li da igraš? Kurve seljačke, ne beže više. Da li je prošla danas ona gospođa iz grada? Čuješ? Nisam je vidio. Ona kod tvoj gazde stanuje? Stanu, gazde mrzi. Kaže crnoberzijanka, gine za zlatom. Mrzi je jer je jača. Od svih je jača. Ne znaš šta misli, a moraš da je gledaš. Žena. U sobi drži bicikl. Takav je sjajan. Ne možeš da ga se nagledaš. A ona? Ne znaš da će da se javi kad da nestane. Kao vetar. Dobar dan. Dobar dan. Da li znate gde je? Gde je? Jeste li vi odavde? Poznajem kraj. Šta vas interesuje? Da li znate gde je? Šta? Šta? Pošli ste dobrim putem. Gore. Hvala.
Kakva je soba? Sigurno lepa. Ulazio se, a? Miriš. Sve u sobi miriš. Osetim je kad prođe planinom. Misliš ostale u travi, misliš u granama, u lišću. Nestane tako, nema je po 10 dana. A miris stoji. Ne možeš ne zaboraviš. Ja ću da kupim bicikl, plavi, kao nje. Bačić je obećan. Pare što zaradim ostavlja na stranu. Kad bude 100.000. Rekao je 3 godine. Kazao je, ako služim 3 godine, isplatit će. Ej, dokle možeš da stigneš bicikl? Jesi li video onu ženu što vozi bicikl ovdje? Šta ti ovdje tražiš, profesore? Kao što vidiš, nemam šta da pušim. Mislio sam proći će ona žena na biciklu, pa da kupim. Ona prolazi ovdje kad se vraća kući. Da je sačekamo. Ne vredi, kasno je. Neće više doći. Misliš? Dopada ti se, gospođo. I tebi, profesore. Neće doći, sigurno. Ajdemo polako. Jel ti, profesore, sa onom gospođom? Onako? Pa. Sviđaš joj se. Ja? Idi, Maksime. Kad bih ovoga imao malo više. Nažalost, ova je posljednja. Dukat. Dukat. Znači zlato. Kako to neke žene ginu za zlato. Meni ono nikad nije trebalo. Kako neće se zove? Nine. Nine, sine. Nine, sine. Stoj, daj tu vodu. Maksim! Neka ide, pa šta? Nine! Čekaj, stani! Otkud ti ovdje? Kreteni! Seljačke šale. A kakve su tvoje? Gospodske? Šališ se. Nemaš drugog posla. Vojna šala. Ko ti naredio? Vojsci treba šale. Ko ti je naredio?
Valjda i ja nešto znam. Ne znaš ti ništa. Zamrzio se jadan. A ti ga odmrzi ako umeš. Ko si ti? Ja sam došao po vezi. Gospodin profesor zna sve o meni. To je moj bivši učenik. Iako je poslednju lekciju naučio pogrešno, ipak, da je više takvih, ova bi zemlja najkasnije za 200 godina izašla iz srednjeg veka. Mnogo ti pričaš, profesor. Pesnik smrti ili u prozi ubica. Šta je, jesi li se uplašio, a? Pa, pusti, Maksima. Rodio se sam, živi sam i umreće sam. Nemam u spavu. Dođi da legi. Ovdje se razmišljam horizontalno. Ovaj naš profesor mnogo priča. Vojvoda. Šta je? Ne verujem nikome. Školovan, pa priča. Sad dođi da mlad, kaže po vezi, znati te. Ama šta mi šalju tu decu, ni za šta nisu. A od učitelja ni traga, ni glas. Truje narod po selima. Osjećam da je u planini. Učitelj nije sam. Sanjam malo čas. Napravio zasedu iza autobus. Naiđu Nemci, pucaju. Razneše kola. Pred sam rad sam stavio nove ventile. Kakav je to autobus bio? 80 km dnevno, znalo se. Sam sam bio i gazda, i mehaničar, i šofer. Domaćice! Svet je bio moj. Mogao sam šta sam hteo. Šta si hteo? Ona što trguje iz varuši. Je li dolazila danas? Nije. Ako dođe sutra, neka me sačeka. Ako dođe, reći ću. Žale se trgovci na nju. Crnobrzijanči po selima. Otima i mušterije. Kažu, niko joj nije ravan. U jednom danu pojavi se na 10 mesta. Moram to da raščistim. U ovoj planini mora da bude reda. Da znaš da radiš. Kako mislite? Šta kako mislim, dođe ona? Znaš nešto pametno, određeno, korisno. A ne samo da čitaš i govoriš. Znaš li, eto, da popraviš motor? Imam oskudno gimnazijsko znanje iz fizike. Gimnazijsko znanje nije nikakvo znanje. Gimnazije proizvode neradnike i govornike. I komunista. Nije ih više, da zlabale možda.
Šta da radim s tobom? Zašto si došao ovam? Pomognim koliko mogu. U borbi protiv okupacije. Jel ima nešto novo? Pa, eto. Ima. Ulazi ovam. Protiv švapske okupacije. Ti da se boriš. Pročitao si mnogo knjiga. I misliš da si pametan. Zar ti ne vidiš da se mi ne borimo protiv Švabe? A onaj učitelj dole i komunisti neka se bore protiv okupacije koliko god hoće. Švaba ako ode, otišao je. Slušaš li ti mene? Slušam vas pažljivo. Ti da slušaš. Kad si slabi da slušaš. Kad si jači možeš da govoriš. A i ne moraš. Kako hoćeš. Reči to je tek onako. Da bude lepo i jačima. A ti će ti pati. Vidi sad. Vidiš. Je li doznao nešto o učitelju? Vojvodo. I o njemu. Kaže vam, dolazio je. Ja sam ga video. A govorio sam ja lepo starom, ali on neće. Simića kuća kod vodenice puna u ruši. Idi još noćas. Ako nađeš. Sam je sebi presudio. Vojvodo! Vojska je postrojena. Koji se od Simića viđao sa učiteljom? Stari, govorim ja njemu odavno, pazi šta radiš. A on meni, marš, pred ljudima, u kafani. Čekaj, kažem. Proverio si za oružje. Samo gurni ruku u peć. Pazi, ja zarez ne pravim tek onako. Ili njegova glava, ili tvoja. Da sam te ja nekad slagao. Kaži. Nisi. Reci starom pre puta da sam ga pozdravio.
Gotovo je. Šta ti je to? Siromah posle uvek mora da mokri. Znate li vi, profesore, šta znače oni Maksimovi zarezi? Znam. Jedan komunista manji. Zašto sam ja došao vam? Za kakve ljude treba da se veže? Ljudi se vezuju po esnafu. Po poreklu. Vezuju se po snovima. Maksim se vezuje po... Maksim je sam. Stalno beži. Kad se zaustavi i okrene, drugi beže. Društvo prašta ljudima. Glupost. Neznanje. Sebičnost. Čak i zločin. Društvo sve može da oprosti čovjeku, osim samoće. Nju ne prašta. Profesore, šta vi to radite? Trebim vaške. Šta ti vredi, kad nemaš dovoljno? Čega? Znaš ti. Onog. Zlata. Sve pamtiš. Lepo joj stoji. Skupo je. Unesi ovo. Stigli ste, gospođe. Dobar dan. Na noge im se donese, a posle im skupo. Baš sam teo o tome. Žale se trgovci na vas. Zbog konkurencije. Šta bi hteli? Ja polomih noge po planini, oni bi hteli da im novac padne s neba. Vi znate, gospođo, da sam naredio da vas ovde niko ne dira. Nekad mislim, šta bi bilo da nije vas u ovom kraju gde me niko ne voli? Ostanite bar još malo, ostanite da noćite. Znate da ne mogu. Onda sutra uveče. Moram da putujem. Po robu.
Dobro. Vidite, neko vodi vojsku, neko vodi politiku, neko vodi ljubav. A mene interesuje samo trgovina i novac. Pretpostavljam, profesore, da ste vi... Pretpostavljam da na mene niste mislili. A šta ako jesam? Ja govorim o cigaretama. I ja. Samo o cigaretama. Donela sam vam dve kutije. Maksime! Maksime! Ovdje da pušimo. Profesor! Ko čeka, dočeka. To je naša politička doktrina. Ne molim. U ime porobljene otadžbine, zahvaljujem. Pa, do skorog viđenja. Do skorog viđenja. Nije bilo daleko, sinoć. Nije. Vi se poznajete? Otko ti poznaješ ovu ženu? Sreo sam je sinoć. Sinoć? Mhm. Kad sam dolazio vam. A tako? Profesore, pa vi ste zaljubljeni. Nisam još, ali sam na najboljem putu. Uživaš u šumi. Jedino si sama, mladi. I sa seljacima. Zašto se ljutiš? Kažem. Uvijek si sam. I ti nisi u društvu. Mislio sam da će neko s tobom dole do groblja. Ko, na primjer? Mirišeš. Moram da idem. Jesi li se uplašila malo čas? Nisam. Nisam. Čudna si ti žena. Kakva si lepa, mogla bi bolje da živiš. Živim kako mogu.
Svi živimo kako moramo. I šta će ti toliko? Šta? Šta se pravi, znam ja. Kako? Zlato. A ja, meni ono ne treba. Ne razumem. Svakom nešto treba. Kažeš, ne bojiš me se? Ne. Možeš dokazati. Mogu. Kako? Kad ćeš dokazati? Kad za to dođe vreme. Jel onda kad dobiješ ono što ti treba? Onda ću ti dokazati. S velikim zadovoljstvom. Obećavam. Prevarit će pači za pare. Ode tvoj bicikl. Kome je rekao? Doznao sam. Ništa ti ne vredi muka. Ništa. Od pačića bicikla nema. Ubit ću. Ne moraš. Bicikl možeš da dobiješ i ovako. Ide sutra na sabor. Idem, dogonim stoku. Mitrovdan, opet sabor. Petak, pijačni dan. Ljudi prodaju stoku, žito, para koliko hoćeš. Za nedelju dana imaš bicikl. No. Ovako? Najbolje na leđa. Nećeš prevariti? Neću. Sigurno? Sigurno. Jesi li silazio dole do vodenice? Nisam je video. Ako znaš da ja u njoj? Zbog nje ćemo da ostavimo naše poroke. Ti više nećeš to, a ja više neću. Neću da pijem. Pošto nema Vojvode, idem ja da spavam. Svega treba goniti učitelja. Vidiš da ovi narod pobrani? Pa da ne znam. Da ne znam. Nisam siguran da komunisti ubije. Nego kao? Učitelj ubija, to i ja. A ja da ga gonim, nemam ni s kim, ni s čim. Vojska je gola i bosna. Treba je obući, odreći, hrane. Pa eto, sad sam zvalo milion. Ljudi nemaju pare. Nemaju. Neće! I ja sam mogao da popravim autobus, da vozim seljake, skupljam pare. Kaži, zar nisam mogao? Mogao si.
nego za tu ucenu. Leži dole kao mrtvac. A? Poskidali točkove? Sve? Razno se cigani prodaju u starog vožnju. Onakva kola. Ostade li bar vola? Ostade. Nego da vidimo za tu ucenu. Čaršija kaže vi toliki u šumi, a učitelj sam. Pa, raspisat ćemo ucenu. Izlepiti po opštinama. Tako. Pročitati pred crkvom, pred školom na sabor. Tako. A kad ubiju učitelja? Tako. Od čega da platim ucenu? Varoš je spremna da plati. Koliko? 300.000. Mnogo je. 5.000. 50. Tako se te stvari ne rade. 200.000 i gotovo. Da se piše u cena. U redu. Ostani časak. Šta je? Ona žena što kod tebe stanuje. A, ona što trguje bez firme i poreze. Vidjet ću ja to. Kaži joj neka dođe noćas. Sigurno. Evo, ovo. Dobro. Pismo. Predat ću. Ako si nešto hteo da pitaš, pitaj. Može li dole da se kupi dukata? Može, ali su skupi. Ne pitam. Onda može, imaš li novac? Otkud ti tolike pare? Evo ti. I da mi kupiš što pre, da ništa ne pitaš i ne pričaš okolo. Za jednu reč neće se nagledati sveta. Ako prevariš, znaš me. Nisam ti ni zahvalio što si me odmrsila. Bio sam zbunjen. Nije to ništa. Pravo da ti kažem, da nije tebe, odmah bih otišao. Znaš, sve mi se smučilo. Cela ova priča o borbi sa Nemcima. Daj mi ruku. Neko se i bori. Ja sam sa sela, ali znam da se ljudi negde bore. Ti znaš? Znam. Šta ti znaš? Mnogo više nego što ti misliš. Ha? Maksim. Šta ti kaže? Ništa. Šta da kaže? To ti je žena. Ništa ne kaže. Ali kad te pogleda, onda znaš. Bude ti jasno. Bio sam gore kod Vojvode. Pa? Ne mogu pred ovim. Šta ti čekaš? Imam nešto za tebe. Šta bi ti bez mene? Stevan Odžaković, komunista, izrekao se. Opet sam ti nadolio drveno petlića. Vrano. Vojvo da će sve da ti objasni. Vrano. Znaš, Maksime, ja tebe služim. Ja sam uvijek s tobom bio. Vrano. Vojvo da će ti da objasniti. Ja sam Vrano. Bio. Ja sam bio. Znam gde si bila i zašto si ja, bila. Ja. Vrano. Ja. Čim te vidim, odmah mi je jasno. Pomoć. Pomoć. Rat. Pomoć. Pomoć. Ne boj se. Tebe neću.
Neću da to... No! Jeno! Maksime! Maksime, zovete Vojvoda! Nine, napuni tu flašu rakijom. Da ne bi baš sasvim uzalud trošio energiju. Počinje da vam zavidim zbog rakije. Mada vi stavljate glavu u pesak, da ne bi videli istinu. Rakija je jedna od mogućnosti. Druga je ono što ti namjeravaš da učiniš i na čemu ti ja ne zavidim. Šta to ja namjeravam da učinim? Da promeniš klub. Upakao pod zemlju među đavole, samo ne ovdje. A vi? Upakao pod zemlju među đavole, samo ne među anđele. Šta to znači? Priznajte da je moral komunista visok. Zapravo da je jedini koji... Moral komunista je visok, ali krut. I neprirodan. Ako su komunisti spremni da se bore protiv okupacije, onda me se dalje ništa ne tiče. Ne interesuje me vaša filozofija, nego akcija. Ne, dragi moji, akcija. Kad bi njima bila dovoljna samo akcija. Ali oni od čovjeka odmah traže da misli kao i oni. Oni su kao ambiciozan ljubavnik. Nije im dovoljno telo. Odmah hoće i dušu. I dušu. Sve ideje sam spreman da saslušam. I slobodan da primim ili ne primim. E onda si rezoner. Neverovatno kako se od jedne obične reči rezon može da napravi strašan porok. Neću više da vas slušam. Vi mislite da ste u pravu, ali ja prosto neću da vas slušam. Nine, još jednu reč. Sve ovo što sam ti do sada rekao, to je uglavnom tačno. Samo ja ipak nisam u pravu. Ti si u pravu. A sad hoću da spavam. Laku noć. Jesi ti, Maksime? Ja sam. Ona je Stevan od Đakovi. Znam. Za takve nema milosti. Idi odmah. Neće više. Šta kažeš? Znaš li ti da će Nemci uskoro da izgube rat? A da je komunista sve više. Pune im kuće oružja. Otkud zna ona dana? Samo tu Žaka. Otkud zna? Znam ja. Ja i ti smo ovdje da se borimo protiv komunizma. Ako nećemo ti i ja, ko će? Neće valjda onaj profesor. Maksime. Šta je? Nisam ni ja za ubistva tek onako. Pretresite kuću. Pa ako nađete oružje ili letke. A vi, Stevana, znamo se. Zvali ste, Vojvodo. Da pođeš dole odmah prema groblju.
prema groblju. Razumem. Da sačekaš onu gospođu iz Varoši. Ona će večeras da dođe ovam. Da je sprovedeš do ovde tako, da je niko ne vidi. Jesi razumeo? Razumeo sam. Ajde, brzo. Kako se zoveš? Kako se zoveš? Stevan. Šta je ovo? Stevane. Komunistički lep si, jel? Rasturaš u narodu. A? Kakva ti je ovo kapa? Stevane, čuješ? Tebe pitam. Đačka. A za ovo si išao u školu? A? Znaš li šta te čeka? Čini svoje. Diži se. Okreni se. Gubi se.
Idite vi. Zašto? Mi ćemo s tobom. Neka, sam ću. Ne možeš sam. Rekao sam da ideš. Nemoj da ideš. Bojim se. Bojim se. Zar se bojiš kad sam ja tu? Ne. Gdje si bila noćas? Kaži. Ne kažeš li ubit ću? Ubit ću te lako, da znaš. Kod Vojvode. Kod Vojvode? A ja sam mislio... Znači ti i on. Ne ja. On. Čiti šta piše. Šta piše? Šta piše? Zove me da dođem noćas. Priti. I? Pobegla sam. Eto to je. Kaži mi, molim te. Je li to istina?
Hoćeš li dokaz da te ne laže? Hoću. Dođi kod mene dole u stan. Sutra uveče. Sutra uveče? Ali nikome ni reč. Neću, Varoš. Ne mogu. Ti možeš. Sutra u ponoć. Čekam te. Sutra, kad dođeš. Sigurno sutra. Sigurno. To neće ti ona. Šta? Znam šta voliš. Sediš, odvaraš. Znaš li da sam gonio učitelja? Šta si radio noćas u planini? Bio sam na zadatku. Nisam pisao pisma ženama. Šta kažeš? Diži se kad razgovaraš sa mnom. Diži se! Povedi konja. Povedi konja! Povedi! Hajde! Ide. Ništa mu ne vredi. Ništa. Gdje? Gdje? Šta je? Čekao sam. Šta? Nije došla. Budalo! Jesi li uhvatio učitelja? Nije to sad važno. Vlast ima onaj ko drži varoš. Pačića, mi ovdje u planini. Ja kao predsjednik seo... Tišina! Postavlja se pitanje. Ko će prvi da uđe u varoš? Da istara nemci. Da bome. Mi ili komunist? Mi da istaramo. A interesi nacije? Vi kažeš, ostavljate varoš, a mene ostavljate učitelj. Čekajte, učitelj će biti uhvaćen danas ili sutra. Nemci odlaze. Vojska mora da bude spremna da siđe u grad kad mi javimo. Čekajte. Vi gubite iz vida ono što je najvažnije, a to su naši nacionalni interesi. A sad mi iz Varoši vidimo sada gubitati. Mi moramo sada da imamo varoš. To je naš zadatak. Da. Čekaj, molim. Naš kop najvažnije da mi ćemo isključivo na naše nacionalne interese. Ja nema više nagleda da... Thank you.
Šta ti se tiče njihova politika? Ti i ja imamo druga posla. Kaži. Šta da kažem? Žena se opire. Brani se. Kaži mi ne. Zaista, Maksime. Ja nemam šta da kažem. Ako znaš šta joj treba, onda je lako. Ti mnogo pričaš. Čitaš kao iz knjige. A ja opet... žuti kao sunce. Večeras kad dođem kod nje... evo ti zlata. A ona... kako zlato? Šta misliš? Samo muški. Onda je lako. Htio sam da ti kažem. Znaš? Misliš na ona ubistva u planini? Ne to. To je sigurno učitelj. Nego Maksim je ozloglašen. Vi ulazite u varoš. Bilo bi politički da ti njega... da ga likvidiram pre nego što pođem u varoš. Kako znaš? Sa Maksimom ne ulazi u varoš. Mnogo bi pogrešio. Nine. Idi. A vi? Idi. A vi? Idi! Odlazi! A vi? Maš! Stane sa linije i tebe da su sva sela komunistička. Naši moći da se živaš, Bogam. Pačeću! Šta je? Dođi jedan čas ovamo. Šta si hteo? Ono o čemu smo razgovarali. O zlatu. Nabavio sam. Sigurno? Da. Sve? Ne brini. Nemoj da nema kad dođe. Sve je u redu. Kad dođem, to možda bude i večeras. Dobro.
To je ta drugarica u čijoj kući smešten četnički štab. Dakle, pričaj, drugarice. O čemu su se dogovarali četnici i oni njihovi doušnici? Pa eto, ja sam samo čula da se četnici spremaju da siđu dole u Varaž. A Nina je sve čuo, ceo njihov dogovor. Četnici znaju da se vaš korpus pod borbom približava. To je naš i tvoj partizanski korpus. Oni očekuju pojačanje. Ti znaš, učio, da smo prošle noći ta njihova pojačanja kod Krive reke lako likvidirali. Čuo sam. Šačica četnika nama ne predstavlja nikakvu prepreku. Ali nama je sada potreban svaki čovjek za dalju borbu protiv Nemaca. Ne smemo da ih pustimo da se izvuku bez gubitaka. A tebi? Jel ti dosta ilegalnog rada? Ne pitaj. Jedva čekam da pođem u borbu sa ostalima. Bilo je odvratnih dana. Prošle noći učio. Kada su ono pucali za tobom. Nabasam na onog koljaša. Pokušao je da me siluje. Bojala sam se da tebi ne preseče put, bio je naoružan. Pa, kako si se izvukla? Mani, jedva sam se izvukla. Pa, kako ti da zabasaš u četnike? Tamo je bio moj profesor. Bio nekad čestit čovjek, pošao sam kod njega. Prosto sam se zapetljao. Pa, kako si se odmrsio? Ona me odmrsila. Znaš šta, ti ćeš da kreneš čim padne noć. Treba sad o svemu da se dogovorimo. Izvini što te prekidam, Učo. Ali ja sam prošle noći onom koljašu zakazala sastanak. Za večeras, u ponoć. Mislim da to treba da iskoristimo. Da likvidiramo Maksima. Čekaj, čekaj. Vidiš što će lepo da odjekne u narodu. Da razbijemo ljudima strah od jedne pobesnjale zveri. I ja tako mislim. Maksima moramo likvidirati. Bio sam kod vodenice i onda sam, ona kaže, posle sam trčao da te nađem. U vodenici su bili svi komunisti. Ja vidim bicikl, pa sam hteo samo da ga dodirnem, a on padne. Onda ja provirim, a učitelj u vodenici i devojka i Nine. I onda ona žena, ona kaže, onda ona žena kaže, Maksima moramo da likvidiramo. Jeste, baš tako je rekla. Maksima moramo da likvidiramo. Da likvidiramo. Maksime, ono, sa bicika. Jel sigurno? Maksim, nemoj da ideš, ubit će te. Maksime! Šta je, profesore? Ti ne znaš da je pokret. Pokret je za ljude koji pripadaju nekom pokretu. Pošto ja ne pripadam ni jednom, na časnu reč, meni je ovdje dobro. Znao sam da si izdajnik. Uvek sam to znao. Gde je onaj tvoj Nine? Ja nemam nikoga. Ja sam potpuno sam. I njega ću ga streljam. I njega, izdajnici. Ako je izdao čovjeka, da se strelja.
Ako izdao ideje... Utalo, pijana! Mora da izdaje ideje da bi bio intelektualac! Zar takav misliš da osvajaš Varoš? Nemam bolje. To je gimnastika duha! Gde ona je tvoj? Ne znam, ja... Gde je tebi, brat? Ne znam, nestao je. Razbegli se, miševi! Gde ti je vojska? Gde je Maksim? Ne znam. Pozovi on u njegovu dvojicu. Naći ću ih. Zlato ti još nisam nabavio. Ne može to tako za jedan dan. Ali sad si ovde. Naći će se. Sve se naći. Slušaj. Ja znam odakle ti novac. A zna i vojvoda. Mogu da ti pomognem. Čekaj. Rekao vojvoda, da predaš oružje i da pođeš. Tako je rekao. Maksime, nemoj! Nemoj, Maksime!
vojvodo!